Ćao ljudi, danas pričam o svojim motopadovima. Kad sam prvi put pao s motora, kad sam sazreo što se tiče načina vožnje motora i kad sam zadnji put pao s motora. Tako da ajmo bez okolišanja da krenemo na moj prvi pad sa motora. Moj prvi pad sa motora je bio kad sam naravno kupio prvi skuter, to je bilo nekih 14 godina kad sam imao, ja mislim, i vozio sam Apriliju SR, a napravit ću klip poseban gde ću ispričati sve motori koje sam posjedovao, koje sam vozio, a planiram da napravim neku listu kao šta sam sve testirao, čisto da kažem za svoju neku meraki istoriju, a eto i vas ako bude zanimalo šta sam sve vozio. Kako sam pao prvi put s motora? Sećam se toga dobro, bukvalno to ne mogu nikad zaboraviti. Bio je, mislim da je bila počela tipa na jesen, avgust, septembar, tamo već, znam da je, ili septembar, oktobar, znam da je bilo neko lišće, ili ne znam ni sam šta je bilo, ali znam da je bilo toplo, da je bilo još ok za vožnju i bio sam u Novom Pazaru i vozio sam Apriliju SR, bio sam klinac koji je stiskao gas kao lud, brate, preticao sve živo, kolone, kola, nepropisno, propisno, kako hoćeš. I, brate, sećam se dobro kod opštine, tek su radili bele linije na ulici. I ja sam bio krenuo da pretičem neki auto na beloj liniji i pošto tu kod Bijeskopa ima neki pešački prelaz, ja tu stisnem naravno kočnicu, točak, mislim tada nisam bio ni znao koliko smijem, iz straha, panike, naravno sam stisnuo jače kočnicu i naravno točak mi je zablokirao skuter i tad ni sad većina nema, ja mislim, ABS, osim nekih boljih maxi skutera. Skuter, naravno, prokliza na belu liniju i ja bam, odem, brate, sećam se da je bilo, brate, baš nešto pre, posle škole, znam da je bio neki veliki blam, da mislim, u glavi mi je tad bio blam, nisam tad razmišljao toliko ni da li sam se iskršio, koliko sam se oštetio, da li sam nešto polomio itd., ali srećom nije bilo nešto mnogo brzo, skuteri ne idu mnogo brzo, tipa 40. Možda sam pao, znam da sam se odro čitav i najgori osjećaj je bio da se vratim kući mami koju sam jedva ubedio da mi kupi motor, da mi ga ne proda. Sećam se, samo sam oko toga razmišljao, to je bio show program i šta sam još razmišljao, šta mi je bilo još, nemam pojma, razmišljao sam naravno prvobitno koliko sam oštetio motor, šta i kako itd., tako da tad, mislim, i sad većina ljudi kad padne s motora prvo razmišlja o motoru, ne gleda sebe, tako da to je lekcija naučena nakon 20 godina vožnje, ali mladost, ludost, šta se kaže, šta se radi. Tako je, šta se još sjećam dobro u toj situaciji, tad sam upoznao jednog drugara s kojim sam se družio ceo život, koji je bukvalno na neki način zaslužen što i volim toliko motore danas i što sam upoznao toliko motore, to je Almir Šabanagić, to je njegov otac, je tad prišao, tad su oni imali radnju, Tomas Kolibri i Šućko, njegov otac je izašao iz radnje, izleteo i sećam se da je prišao prvi da vidi kako sam, jesam li okej, da nisam nešto povredio vrat, on je prišao da proveri to, da mi skine kacigu, da se nešto nisam zeznuo ozbiljnije i tad smo na neki način upoznali taj prvi kontakt, posle toga sam ja počeo se družim s Almirom, radili smo 100 motora, radili smo 2 moje skutera, tunirali, srađivali, družili se, išli na trke, dan danas smo drugari, tako da, šta znam, okej, da nije bilo te situacije, ne znam koliko bi se družili danas tako, ali ne znam, ja mislim da nas je spojila ta ljubav prema motorima, on je neverovatan vozač, majstor i sve to, ja imam neverovatnu ljubav prema motorima i hteo sam da naučim sve i svašta, visio sam kod njega u radnju, bukvalno naredne 2-3 godine, svaki dan, pre posle škole, tako da u principu i nešto lepo pamtim iz tog perioda, tog prvog pada. Posle toga sam imao nekoliko motora i ne sećam se nekih padova do trenutka kad sam uzeo tuđ motor, sećam se uzeo sam neki tuđ skuter, neko je bio u fazonu, tad smo na vežbali, dižemo na zadnje, namo, bla, bla. Par puta mi je meni bežao motor, ali tad nisam padao, nego bukvalno mi motor pobegne, dignem ga na zadnji, ne mogu iskontrolišem, ja skočim, tako da to su bile neke situacije, nemam naravno klipove, to je bio period pre 20 godina možda i više, nemam pojma da vam pokažem. Sigurno više, brate, kad sam ja 90. godište, ja sam prvi motor imao s 14 godina, to je bilo 2004-2005, tako da tad je YouTube bio u nastajanju, brate, šta znam, ali sećam se, imao sam neke klipove, probaću da ih nađem, kad smo ja i Armin, moj drugar Dobri koji je snimao sam s njim ovaj klip o Forzi, kad smo radili, brate, ozvučenje o skuter, to je bilo revolucija. Zamisli da je skuter, brate, bije muzika iz njega, to. Tad nama je bio to gas neverovatan, brate, ne možeš da veruješ. Još mi slušali tatano cool muziku, R&B, 50 Cent, Usher, katastrofa, mislim, show živi. Uglavnom, posle toga da, imao sam jedan pad sa skuterom nekim, to je bilo nešto, bukvalno neko mi dao probam skuter i to je jedna glupa greška,
probaš tuđ motor, nisam proverio ni kočnice ni ništa, ja sam vidio lupam da ne radi zadnja, samo radi prednja, ja sam probao naglu prednju, onda pokočim, a gume su bile katastrofa, ja proklizam i sećam sam pao i ovako zagrli ulicu, brate, bio u fazonu, ovako. Nisam se nešto razbio, ali znam da sam samo smiješno nešto pao retardirano. I posle toga ni Gadživa, ni XJ, imao sam milion situacija gde sam za malo poginuo, za malo pao, za malo sve, ali hvala Bogu, Bog me sačuvao i nije bilo ništa ozbiljnije. Do prošle godine i prošle godine to mi je najsvežije. Prošle godine mi je najsvežniji pad, kačit ću sad sliku, čisto vidite šta mi se desilo, slomio sam. To jest nisam slomio palac, ali sam ga i nekak pola kosti sam slomio. Nije ni bitno, ali da vam ispričam tu situaciju, zato što je, bukvalno znam šta se desilo, šta je greška i posle sam sam sebe bio u fazonu, brate, što sam toliko retardiran, ali nemam pojma. Radio sam, brate, posao, radio sam kao DJ i ja debil ustanem ujutru, tipa 9-10 ujutru, ne naspavam da idem da igram igrao sam neku tenis ligu, amatersku ovdje u Beogradu, bla bla, raspadam se i onda, ok, naravno, motorom ću, brže ću stignem motorom, ovamo namo i ja odem motorom, brate, i sve ok, odigram ja još plus taj meč, crknem, vraćam se s tog meča i dobro se sećam, ja sam već u glavi bio, brate, ja sam u krevet, brate, ja sam legao već da spavam, vozim motor, brate, a misli su mi već u krevet, istuširao sam se i legao sam da spavam. I spuštam se niz Ustaničku, taj pad je bio u Beogradu, spuštam se niz Ustaničku, ide kolona, levo, desno, puno automobila i brate, šta se desilo? Neko je tipa 5 auto tamo desno koji nisi mogao da vidiš, iskrenuo desno i neko je njemu stao i on je ukočio naglo i onda su samo ova 3 auto odjednom ukočile, ja sam samo vidio da, brate, saobraćaj stoji. U sekundi sam vidim stoji saobraćaj, ja vozim, nisam vozio sreće nešto mnogo, 40, 50, 60 maksimum, kad sam video i onda vidim brzinski sam pogledao leva traka, ne mogu da izbegnem, ok, koči, bukvalno se sećam, kočio sam i rukama i nogama i kako sam se bukvalno spustio i rukama i nogama, nisam mogao da kočim do kraja, ja sam neki 20-30, brate, to mislim kad pogledaš nije neka brzina, ja udarim, brate, u branik neku devojku i u suštini od te siline udara, brate, osetio sam da me ovde najviše zabolelo i udario sam preponama. Taj bol mi je bio još veći dosta i onda sam, brate, čučnuo malo stao, šta se desilo, brate, šta se dešava, okej, malo se, ta devojka izašla iz kola, bila je super ljubazna, u fazonu si dobro, si okej, hoću zovem hitnu pomoć, ako ne, okej sam, bla bla, posle 2 minuta se malo došao sebi, podigao motor imao pone slajdere, nije se nešto mnogo štetio, malo isfašao retrovizor i to, ništa nešto strašno, 20-30, mislim, ne možeš da se upropastiš. I onda sam lagano upalio motor, otišao kući i što je najjače, odem tako, brate, nisam otišao odmah, to je greška velika, sreća pa me jedna najbolja drugarica ubedila da, pošto njena sestra radi na klinički, namo, kaže, moraš to da snimaš, ali ja sam to snimao tek tipu u 12-1 uveče, nego sam pre toga otišao kući, spavao, popio brufen, otišao uveče da radim neku žurku kao DJ, posle žurke, brate, oni me nateraju da odem da snimim, ja odem da snimim i oni mi stave gips od lakta do palca, videli ste tu sliku pre, pokazat ću je sad ponovo. I, brate, to je bilo show, taj gips sam nosio 3 meseca, brate. Posle nisam mogao ni da vozim motor, tad sam streamovao kanter, nisam mogao ni da streamujem igrice itd. I danas, brate, meni to nije zaraslo kako treba. Znači, okej, prvih nekoliko nisam mogao lepo da ovako savijem prste, sad mogu, imam neku, kad stisnem ovako, osjećam da imam neku kao malu nelagodu, nije to sad bol, nego nelagoda i ovde kost kad pipam, mada, da, u odnosu na ovu levu ruku ovdje imam kao rupu, sve ok, a ovdje osjećam da mi je ta kost malo zarasla sa strane, tako da, eto, glupost jedna kako možete košta i šta, i onda bukvalno sam vraćao film posle kad sam gledao malo više ovog Vladu što ima onaj seminar za motobezbednost itd. Bukvalno sam skapirao, to ti je taj trenutak, nemaš fokus, seo si na motor bez fokusa za vožnju, misli su mi bili skroz negde drugde i nisam obraćao pažnju. Da sam sad u toj situaciji, mislim i naravno u svakoj narednoj situaciji, kad god mislim ako moram da sednem, znači to sad izbjegavat ću da sednem na motoru u tom stanju, ali ako moram da sednem, ne vozim više od 30. S 30 mogu da ukočim za metar u mesto, preko 30 neću da idem, brate, ako mi se tako spava, ako sam nešto pospan ili ne znam ni sam šta, ali bukvalno sam skapirao, brate, to je ta greška, znači taj stand-by mod dok voziš, nisi u full fokusu i, brate, to lekcija malo skuplje naučena, hvala Bogu ništa nije strašno, nisam imao neke strašnije padove, ali u principu to bi bilo to što tiče neki moj iskustava za padove, ne sećam se sad još nešto da je nešto bilo, ali ako vam se ide ovaj klip, ima drugi klip koji će vam sad izaći ovde, gde možete gledati gde analiziram druge ljude koji padaju sa motora i šta je tu pošlo progrešno, a vi ako imate neke klipove da mi pošaljete vezano za
motopadove, možete da mi pošaljete da ih pregledam i da vidim šta je tu pošlo pogrešno. I još jednu bitnu stvar sam zaboravio da kažem, a to je sazrevanje. Kad se desilo sazrevanje? Ja mislim da neki bukvalno i super mi je što su uveli Moto2, Moto3, A2, A3 kategorije, zato što bukvalno sećam ja dok sam bio klinac do nekih 21-22 godine, ja nisam imao svest, nisam imao strah i svaki dan bih 10 puta za malo poginem i onda siđem s motora i razmišljam jebote. Malo pre sam uleteo između dva kamiona da je jedan išao 10 na sat brže, smrsko bi me. To jedna situacija svaki dan, brate, a onda posle kad porasteš, malo kad sazriš u glavi, mislim, nadam se da će svi da dođu tog nivoa. Nažalost, ima vozača koji s 30 godina sedne, brate, 40 i on, brate, pun gasa će da izgine. Nije prošao to iskustvo u vožnji, nije prošao te strahove, nije imao neki ozbiljniju situaciju i onda mislim da je to problem, ali mislim, posle kad skapiraš te stvari, brate, koliko može brzo život čitav da ti ode i onda, brate, mislim, pogotovo sad ja, kad imam porodice, kad imam dve ćerkice, razmišljam skroz drugačije, brate, ne bi voleo da sutra se desi bilo šta meni, ne daj Bože, da ja ne mogu da budem tu ili to, tako da motor je u jednu ruku prelepa stvar, a u drugu ruku prilično opasna. Kao što sam napomenuo u jednom motovlogu gde sam pričao malo o toj moto bezbednosti, oprema je super, sve je to super, treba svi da nosimo opremu, ali najbitnija oprema na motoru je mozak. Znači, mozak, kakav sam ja, u kojem sam stanju seo na motor, kako ću da vozim, kako ću da reagujem, kako ću se ponašam u saobraćaju, to je još bitnije. To je bilo to za ovaj klip. Pozdravljam vas, brat Rakiš. Ćao!